Mi u ovom trenutku u domu zdravlja imamo odsutnih zbog COVID-a 5 lekara. 5 lekara na primarnom nivou zdravstvene zaštite mnogo znači. Sa frekvencijom pacijenata koje sada imaju naši lekari, a to se, cifre se kreću između 50 i 60, to znači da skoro 300 pacijenata na dnevnom nivou mi moramo da odložimo ili da ih stavimo u situaciju da duže čekaju. Dakle, to je jedna stvarnost na koju mi ne možemo da utičemo, činjenica koju ne smemo da prenebregnemo. I ja sam u više navrata pokušavao da napravimo neku drugačiju varijantu što se tiče zbrinjavanja jedne i druge grupe pacijenata, ali trenutna situacija je ovakva i mi stvarno drugačije ne možemo. Nije meni opravdanje kada ovo pričam situacija u drugim sredinama koja je stvarno identična. Negde sa malo više moram reći haosa, negde manje haosa, sve je zavisno od karaktera osoba koje dođu i traže zdravstvenu zaštitu. Mi smo takav narod kakav jesmo, ne volimo neke krute šablone, ne volimo neki sistem koji je uređeni. Na tu temu je bilo priča, evo od kako je COVID krenuo, da eventualno kroz neki sistem orijentacije u vremenu, na dnevnom nivou, pokušamo da napravimo nekakav redosled u prijemu naših pacijenata, da ne bi svi čekali istovremeno. Međutim, to se pokazalo neodrživim. Svi naši apeli prema pacijentima nisu urodili plodom i mi smo u stvari prinuđeni da radimo na ovakav način i da sve ono što nam tokom dana se pojavi kao potencijalni pacijent primimo u našoj ordinaciji.